Beograd ovako nekako živi i izgleda danas, ali na području Beograda značajne radionice i značajne edukacione aktivnosti i sve to možete pohađati ukoliko imate dobru volju i dobro se raspitate. Mi u emisiji za Beograd vas informišemo o interesantnim sadržajima takve vrste. U nastavku gradskog programa govorimo o filmskoj radionici. Sa nama je gospodin Adrijan Nedeljković. Dobrodošli. Hvala. Molja snaša. Koliko su prema vašim podacima i vašim iskustvu Beograđani zainteresovani da uče nešto o filmskoj umetnosti? Pa, boga mi sad u poslednje vreme sve više i više, moram vam reći. Znači, odziv je prilično dobar sad. Evo, sad i trenutno ide neka mala kampanjica reklamna, tako da se javlja sve više ljudi i stvarno su to vrlo interesantni ljudi, interesantne ličnosti, pravo da vam kažem. Koji je uzrast ljudi? U suštini, u najvećem broju to su studenti, ali ima i starijih ljudi, znači, mlađe u principu i gledamo da ne radimo trenutno sa mlađim od 18 godina, ali da, to je za sad neki uzrast, s većinom studenti. Nedavno ste organizovali u Beogradu besplatne radionice, filmske radionice, i kako su one bile koncipirane? Jeste, da, to se u suštini nalazi u tim zgradama Belvila, u tim prostorijama, to su lokali ovi dole, znači najbolje da se dođe, da se vidi kako to funkcioniše, zato što se te naše radionice razlikuju od drugih po tome što imamo taman malo predavanja koliko je potrebno, malo teorije, ne previše. I onda imamo puno prakse, puno radimo. Znači, fokus je kod nas na praktičnom radu sa kamerama, sa glumom. Pišemo scenarije, crtamo storyboardove i sad da ne ulazim možda previše u detalje, ali suština je da polaznici nauče skoro pa sve o filmu, da vežbaju montažu isto na laptopovima i da imaju jedno znanje praktično, ne samo teorijsko. I oni takvo znanje kasnije ne moraju samo koristiti kada je film u pitanju, može se vezati i za televiziju. Tako je, apsolutno i za televiziju, to je čak i možda neka interesantna ideja s kojom bismo možda i eksperimentisali. Ali da, oni to znanje, pre svega ono što je najbolje kod nas, dobiju i film koji su snimili. Znači, dosta filmića snimamo, snimili smo 30 filmova, to je kratkih vežbi, da kažemo, mesečno. Za 4-5 meseci snimili smo 120 vežbi, što je... Koje su teme vežbe bile najčešće? Teme su uglavnom slobodne, ali se iz nekog razloga ispostavi da su to uglavnom skečevi. Naš narod izgleda voli specifičan humor, tako da su to skečevi. Evo mi sad, izvinite što spodinu, evo mi sad imamo priliku i da vidimo jedan od takvih filmova, pa bih volila da malo prokomentarišete. Može, nije problem. Ovo smo snimali... Šahmat. Šahmat, sad ćete vidjeti, to je u principu bila slobodna tema, sami su se organizovali polaznici. Neko od njih, ja mislim, i donao u šahovsku tablu i odatle je nastala inspiracija za ovu pričicu. I zaista super su, svaka im čast za ovo što su radili, prilično je dobro. Jesu li dovoljno kreativni, u kojoj meri? Mi važimo za kreativan narod, da sad koliko nam je to neka opšta karakteristika tačna? Ja bih rekao i previše kreativni, što je meni fantastično da vidim. Znači, uopšte, zanimljivo je vidjeti nekoga ko se nikad nije bavio sa filmom da stvara ovakve stvari. Znači, uopšte nisu profesionalci, ali jednostavno, ako im date priliku, iznenadit će vas na pozitivan, priličan način zapravo. Šta je bio vaš motiv da organizujete ovakve radionice? Sa jedne strane, dakle, mi smo narod koji voli i filmove, koji poznaje, može se reći, ali odakle, dakle, taj način plasmana ovakvih radionica? Ideja je pre svega zato što sam i ja išao na dve, tri radionice još 2011. godine i onda sam primetio da u suštini, ili ako su državne radionice u pitanju, da su predavači nezainteresovani i gledaju da što pre da vas, da kažem, izbace, jer nije im u interesu previše da rade, a s druge strane imate i radionice koje su ograničene vremenski. I onda, na primjer, imate 2 sata najviše da radite. Mi ovde, na primjer, radimo po 6 sati, 3 puta nedeljno. Mislim, bukvalno ostajemo od 5 do 10 do 11, dešava nam se i do 12 da ostanemo, pa se teško čak i vratimo kući ponekad. Jednostavno, film zahteva puno vremena i to je nešto što je meni upalo u oči, da kažem, da ne valja kod drugih radionica. I evo, u principu za sad se pokazuje da jeste dobro što radimo više i što dajemo vremena. Svakako. Kažite mi, da li više žene ili muškarci vole film, odnosno pohađaju vaše radionice? To je dobro pitanje. U principu, u početku su dolazili više momci, pa onda smo imali jednaku situaciju, i momaka i devojaka. Podnijeko sad su počeli od jedan put više devojke da dolaze, ali mislim da će se izjednačiti vremenom. Tako da, varira situacija iz meseca u mesec ili svaka 2 meseca, recimo. Film je svakako kreativan, ali i taj način stvaranja filma i mnogi ljudi koji poznaju ovu umetnost znaju da su mnogi filmovi upravo kolektivno nastajali. Dakle, uz instrukcije i ideje ekipe koje rade
radila. Da li izgledaju tako i vaše radionice? Tako je, apsolutno, i više nego to. Znači, bukvalno, ja čak insistiram na tome da svi pomažu jedni drugima da sarađuju. Znači, i čak i da se vrte u krug na pozicijama raznim. Znači, ako neko snima jednu vežbu i, na primjer, bio je režiser, sledeći put je on i glumac, pa onda montažer i tako dalje. Znači, bukvalno, svi treba da sarađuju kao neki mali mehanizam. Koliko traju radionice? U principu, kurs bi trebao da traje od 6 do 8 meseci, u zavisnosti od toga koliko polaznici brzo savladaju, da kažem, program i gradivo, ali nije ograničeno vremenski da ja kažem, e sad, pošto ste završili kurs, morate da izađete napolje. Ne. Poenta je da funkcionišemo i kao klub filmski, kao mali, da kažem, filmski studio za amatere. Tako da uvek možete da dođete, da imate s kim da radite i naravno, što ste duže radili, što ste više radili, znaćete više i vi ćete iskusniji, snimat ćete bolje filmove i možete sa novim ljudima da sarađujete, tako da, kao da. Mali filmski studio da. Zapravo, amaterski. Na svakom koraku ćemo nekako čuti da se ljudi nedovoljno druže i da su ta druženja u okviru određenih lokala u našem gradu, ali evo dakle sad prilike da se druže na nešto kreativniji način. Kako vidite dalje, dakle, razvoj? Hoće li postati mogućnosti i da li, dakle, uopšte takva stvar postoji da se ovakvi filmovi negde emituju? To i dalje ili na neke festivale prijavljuju učesnici? To jeste jedan od ciljeva naših, da snimimo što više kratkih filmova ovakvog tipa ili naravno i podignutih na sledeći nivo i da ih šaljemo na festivale, da se istaknu i na taj način i sami polaznici kao autori i da se promoviše u svakom slučaju kurs, znači dobra je situacija za sve nas, dakle definitivno je to jedan od ciljeva. Čak smo počeli da radimo na prvoj epizodi serije jedne kratkometražne, to smo nešto skoro sve smo završili, čekamo još jednog momka da upadne u priču, ali vrlo lako može da se desi da ćemo to snimiti uskoro, tako da bi u roku od samo 6 meseci imali već prvi skoro pravi proizvod televizijski, filmski. Da. Tako da zanimljive stvari se dešavaju. Za sam kraj razgovora, pitanje za vas, Beograd, koliko je inspirativan za ovakve filmske priče? Nije loše, da, pogotovo u principu ne može se snimati nešto holivudskog tipa previše, ali da kažem evropski film u smislu neke ljudske priče, gradske ili urbane svakako ili na nivou, znači... Ili kao ideja? Kao ideja, da, apsolutno ima apsolutno više nego dovoljno materijala za kreativni rad, tako da. Hvala puno, Adrijane, na izdvojenom vremenu.